snaga uma. Dobar dan, dragi ljudi, srećna nam nova godina. Dobrodošli u podcast Snaga uma. Danas ćemo imati temu, pa u skladu sa tim nekim novim početcima koje često sebi, pa možda nekad i namećemo, u vreme praznika. Dakle, kako izgledaju zaista novi početci, koji su pravi, koji su oni koji možda pod nekakvim pritiskom od sebe očekujemo. A moja današnja gošća je žena koja je imala i nekoliko novih početa, a i time se bavi veoma profesionalno, Ksenija Mijatović, psihološkinja, nekadašnja pevačica i žena koja na društvenim mrežama ima jedan veoma snažan glas kada je reč o promovisanju pre svega mentalne higijene i nekih zdravih međuljudskih odnosa, onako bez presije. Ksenija, dobro mi došli. Hvala lepo, Miljana. Bolje vas našla. Baš sam čekala da dođem da se ispričamo, pratila sam šta radite i tako, rekao, ovo će biti jedan divan početak godine sa Miljanom. Kod Miljane na seansi. Da, konačno, malo i vi da, malo vi da odahnete od tuđih problema, što bi se reklo, pošto znam kako izgledaju ove praznice za vas i vaše kolege. Hoćemo možda da krenemo od tog vašeg odnosa prema novim početcima, jer ovaj podcast je usmeren ka razgovorima iz pozicije lično mudrosti, bilo da su to privatna iskustva, bilo da su profesionalna, akademska, a kad je reč o novim početcima, vi imate sva tri, da kažem, pa ajde da krenemo onda od vaše priče, pa da onda se proširimo i na to kako to možda utiče na našu. Može. Znate šta, taj neke prve tranzicije životne, pošto ste rekli da sam imala nekoliko, nisam osetila jer sam bila jako mlada, tako da ta smena sa akademskog života ili fakulteta, studija u show, biznis i muziku nije bilo nešto što me je ostavilo neki veliki trag. Nekako je to išlo spontano, bez mnogo muke. Nije mi teško palo. Međutim, mislim da bi mnogo bilo važnije da pričamo o ovoj drugoj životnoj tranziciji koja je došla u zrelim godinama. Malo bih se osvrnula na to, Miljana, da nisu ni sve tranzicije istog intenziteta ili novi počeci nekada su stresniji, nekada su manje stresniji. Ja moram da priznam, pošto se evo ovde negde radi o mojoj priči ličnoj, da taj novi početak u mojoj 37. godini, tom početku prethodio je jedan period koji je Jung i mnogi psiholozi zvao tamna noć duše. Tamna noć duše je trenutak u kome čovek doživljava jednu vrstu transformacije bez da to do kraja želi. Ta transformacija se dešava na više nivoa, na životnom, psihološkom ili mentalnom, ali negde i na duševnom, pa i duhovnom. A zašto? Zato što takvi trenuci traže odluke koje nisu lake. Tada mora nešto krucijalno da se menja i zato se ti trenuci zovu tako poetično tamna noć duše. I ja slobodno mogu da vam kažem da je mojim odlukama ili mom novom početku upravo prethodio jedan takav trenutak. Prethodio u stvari jedan kraj. Jest, jedan kraj i jedna odluka da se krene iznova, ali iznova do te mere da čak to nešto nije bilo ni srodno svemu onome što sam prethodno radila. Zašto? Zato što zapravo, ako samo površno gledate, ja sam iz entertainmenta, zabave, veselja ušla direktno u ljudsku patnju. Jel, to je zaista jedan stravičan kontrast. I evo, već sam dala neku vrstu odgovora da je takvoj odluci prethodio jedan čitav period koji ćemo zvati tamna noć duše. On jeste malo poetičan, nije tako crno, ali jeste teško, jeste crno, jer to je trenutak u kome vi odlučujete da iz korena menjate, znači sve što ste znali, sve što je do tog trenutka postojalo, odjednom postaje, puj pike ne važi. Ja? A koliko smo skloni da recimo takve momente u svom životu ignorišemo ili da se možda iz navike ili iz straha držimo za tu neku fazu
koje je prirodno došao da. Kraj. Mislim da je to možda se najlakše vidi sa, ne znam, vezama i brakovima yes. kojih se držimo ili prijateljstvima, yes. ali toga ima i sa poslovima yes. i sa tim životnim orijentacijama, jer nije baš u 37 godina lako rešiti, ok, ja ću sada potpuno promenim kontekst u kom delam i ponovo tako da je. Se dokazujem i ponovo da stičem neko debelo. Poštovanje u krugovima u kojima niko nikoga ne poštuje jer su svi narcisoidni po prirodi. Ali opet na drugi način od onoga na koji su bili u nekom prethodnom krugu, to je baš onako jedan koš pun svega. Yes. Baš ste to dobro primetili, observirali, zaokružili i rekli hvala vam. Da ne bude da sam ja to rekla, hvala vam Miljana. Vidite ovako, lagala bih ako bih rekla da sam od uvek ovako razmišljala. Znači, ovaj sadašnji trenutak u kome vi i ja razgovaramo o tome je jedan trenutak u kome je ipak sublimirano 13 godina životnog iskustva od 37. do danas, učenja, mnogo edukacija, akademskog rada, pa i onda praktičnog rada sa ljudima. Dakle, da ste me ovo pitali pre 13 godina, ja bih vam rekla, ma ne, Miljana, nisu ljudi u inerciji, čini vam se, nije. Međutim, sada sa ovog mesta, sa mesta psihoterapeuta koji radi sa ljudima, nažalost moram da se složim sa vama, da je velika većina ljudi, i to je ono što laički, ali vrlo, kako bih rekla, uvremenjeno i adekvatno zovemo zona komfora, velika većina ljudi se teško odlučuje da izađe iz te zone komfora. Upravo ta činjenica je razlog ili, da kažem, ono što razlikuje ljude koji imaju više hrabrosti i više te borbenosti i zdrave životne energije u odnosu na one koji to nemaju. Što ne znači da ovi drugi ljudi nisu kvalitetni, ali nedostaje nešto. To nešto je nekada karakter, to nešto je nekada podrška. Mi ne možemo da pripišemo sve samo ja sam divna ovakva kakva sam. Vidite, uopšte nisam. Dakle, da bi došla na ovo mesto danas na kome sam, imala sam jako puno podrške. Ta podrška se nekada ogledala kroz mentore, nekada kroz finansije, a nekada kroz ljubav, a nekada kroz ljude koji su verovali u mene, i koji su verovali u ono što sam ja verovala. Dakle, tačno je da postoje ljudi kojima izlazak iz zone komfora ide lakše. Nažalost, mnogo je više onih kojima to ide teže, Miljana, to ste dobro rekli. I onda u okviru toga razloge možemo da tražimo u mnogim faktorima zašto je to tako. Od karaktera, pa boga mi i dok čitavog jednog, to bi konstruktivisti rekli, konstrukta životnog u kome se osoba nalazi, a to je sve ovo što pričamo, to je jedna podrška. Sada, koliko je vama bilo potrebno vremena da se osjećate u nauci kao u svom svetu? Jer ste vi sada po nekim svojim naučnim referencama, da. Radovima, sertifikatima, takozvani teškaš. Yes, što se tiče psihologije u tom nekom smislu, ako sam sve to dobro pročitala. Yes. Naročito što je i opet i to polje psihologije koje je vrlo blisko tom polju rada na sebi, jedno polje u kom ima izuzetno obrazovanih ljudi koji imaju medicinsku praksu, pozadinu, a i ljudi koji jednostavno imaju neke veoma interesantne stavove o životu kao takvi, da se izrazim blago. Kako smo fine, pakujemo to u novogodišnju mašnicu. Kao da sam na lekovima, a nisam, iako su praznici. Ja mislim da je u stvari ovo jedno dobro ono raspoloženje, idemo dalje, život ide dalje i neka bude motivacijeno. Pa znate šta, dobro ste to rekli, Miljana, vidite. Vidite, kada jako je važno posmatrati jednu širu sliku u kojoj se nešto odvija. Zašto je to važno? Ne možemo samo selektivno da gledamo nešto. Moramo da uzmemo i neki kontekst u obzir. Kontekst koji mi u ovoj priči moramo da uzmemo u obzir jeste da ja pripadam jednoj zemlji koja je takva kakva jeste, šta god to za svakoga od nas značilo, i u kojoj nekako ne možemo da kažemo da je baš tipično da neko iz show biznisa i entertainmenta ode u potpuno neke suprotne vode, jeli u neku životnu promenu koja ovako izgleda. Na zapadu to nije ništa niti čudno, niti novo, niti je to tema o kojoj se priča, ali na ovim našim balkanskim prostorima to jeste nešto što je neuobičajeno i netipično. Kako je bilo doći do toga, kako ste vi rekli, teškaš, hvala vam i hvala vam što ste to, bar neko to vidi,
Jer i oni koji bi mogli da vide, neće to da vide. Tako da hvala vam, Miljana. Preći taj put bilo je izazovno, teško, uz puno emocionalnih oscilacija, neverice, sumnje, umora. Dakle, taj put, što bi rekli moji rockeri, bio je rocky road. Bio je trnovit put. Mislim da je to razlog, Miljana, zašto često kada smo u ovoj profesiji, i ja bih se složila s vama ono što ste malo pre rekli, da ima narcisoidnosti, i moram to da priznam, da u ovoj profesiji vrlo često, možda bez da hoće, ne osuđujem ljude, razmišljam samo na glas, zaigraju se malo, pa nekako dođu malo u tu poziciju moći. Jel? Kao ja sad nekako poznajem tajne ljudske duše, što je neistinito, jer je svaki čovek unikat. Vrlo često mogu da razumem mesto moći na koje dođu, iako ne opravdavam, zato što stvarno taj put je težak. Ako hoćete stvarno da budete, da nekako verifikujete to svoje znanje na pravi način, to je čitav niz koraka, jer ova naučna psihoterapija kao naučna disciplina jeste medicinske pozadine i ona stvarno traži kontinuirano, kao i medicina, kao i lekari, ona traži, menjaju se teorije, nauka napreduje, menjaju se stvari, pristupi, neuronauke donose jako mnogo novih saznanja. Dakle, kao i medicina, vreme teče, ide, tako i u psihoterapiji, to je jedan celoživotni proces učenja. E, kada to nekako uzmete u obzir, onda mislim da ćete lakše moći da negde razumete zašto smo obazrivi, bojažljivi prema onoj drugoj strani kako bih rekla, promovisanja raznih tehnika pomoći i samopomoći, upravo zato što se mi susrećemo ne sa onim ljudima kojima je to možda pomoglo, nego mnogo više sa onim ljudima kojima je, za koje je to bilo kontraproduktivno i koji su onda završili u psihoterapiji možda u mnogo težem psihološkom ili mentalnom stanju nego pre toga. Evo, to je neki odgovor. Tu u stvari sada dolazimo do te situacije, do tog scenarija koji je mnogim ljudima koji koriste internet blizak, yes, verovatno, yes, i mnogima koji, yes, ovaj razgovor slušaju sada. Dakle, praznici su, yes, vreme neke često i nametnute euforije, yes, koje opet povlači i neku vrstu depresivnog raspoloženja ukoliko ne može da se isprati ta euforija. I šta će da uradi sada neko ko sedi kući sam, čak ni psiholozi, pola njih ne radi jer su, yes, na nekim odmorima, yes, možda će da ukuca, yes, na YouTube ili, yes, na Google kako da se osjećam bolje. I prvo će izaći video snimci, veoma zavodljivi, ljudi koji imaju verovatno milione, neki milijarde pregleda, uglavnom su to naravno strani autori. Pa i naši, Miljana. I naši, da, ali dobro, milijarde ne znam, yes, da li imaju naši, nemaju, zato sam rekla strani. Ali je to jedan veoma sličan princip koji je baziran u suštini iz ugla odnosa s javnošću na principu kulta ličnosti. Yes. Dakle, ja ću ti govoriti nešto zbog čega ćeš ti osjećati dobro dok me slušaš i bit će ti sve loše i loše kad me ne slušaš, pa ćeš me slušati sve više i više, samim tim ti ćeš postati zavisna od mene. Znači, to je neki onako, i onda ćeš krenuti da kupuješ moje kurseve, da pratiš tako nešto, počet ćeš da vidiš svet mojim očima. E sad, vi ste baš retka, da kažem, osoba koja se bavi promovisanjem psihologije kao nauke, a da imate zaista veoma, veoma jak uticaj na društvenim mrežama, koji ne počiva na tom senzacionalizmu, da, i na tom kultu ličnosti, i da nemate tu poruku, evo ljudi, tu sam vam ja, došla sam da vam rešim sve probleme, bez mene odoste dođovala. E sad, i onda bih voljela da govorim sa vama malo ozbiljnije o tim posledicama takvih sadržaja, koliko to daleko može da ide, čak i ako to, možda vam to zaista i pomogne prvi put, ali šta se krije iza svega toga? Znate šta, Miljana, baš vam hvala, nekako tako ste to lepo razumeli i baš ste to lepo razumeli i to je velika istina koju ste rekli. A to je, znate, postoji jedna vrlo jednostavna reč za ovo što ste vi opisali, to se zove manipulacija. To se zove manipulacija ljudskom slabosti, ranjivosti, ljudskom mukom ili ti ljudskom patnjom. I znate kako,
za mene ja moram da uključim koncept duhovnosti sada u ovaj dijalog, zato što ne kao religijski koncept, jer ja nisam religiozna, ali duhovnost kao jedno stanje, rekla bih stil života, odnos prema čoveku, prema ljudskom biću i prema životu. Znači, u tom kontekstu. Zašto ga uključujem? Zato što, kao vidite, mi stvarno živimo u jednom materialističkom svetu i to nije sporno. Ako me pitate, Ksenija, jel volite novac? O, da! Ali ne po svaku cenu. Ja? Mnogo mi je bitnije na koji način eho moga rada ili glasa odjekuje. Mnogo mi je važnije da li sam onoliko koliko sam mogla da uzmem u obzir odgovorno svaku potencijalno pogrešno tumačenje onoga što govorim, i to je ono zbog čega sam prepoznatljiva, gde uvek ukažem šta god bih iznela kao neki statement, kao neku izjavu, uvek bih uzela u obzir bar još 3-4 pogleda i osvrta na to da bih predupredila to pogrešno tumačenje onoga što može da se desi. Ovo što ste rekli za te ljude koji nudete, Luna uradite Lu, ovo i bit će vam super. Tako je, da. Luna Lu je, kada sam počela da pišem knjigu, nazvala sam Suzanu i rekla sam, Suki, ja ne znam da li ja ovo mogu. Ma, ajde, molim te, tamo posla, da li možeš, samo ti to meni daj. Da ja to pročitam i tako. I ostalo je na tome. Pozdravljamo Lunu. I sećam se da je jednom u razgovoru, u tom dijalogu našem preko telefona, rekla je, molim te, Ksenija, kaže, za razliku od drugih koji nude tehnike koje traju onoliko, traju kao mlečni proizvod, jel? Otprilike 7 dana, nikad ne zaboravi ko si i šta ti nudiš. I to je bila onako jedna rečenica koju do danas pamtim. Ima tome vremena, ima sigurno 4-5 godina toj rečenici. I evo, ta rečenica je sve rekla. Znači, tehnike koje traju kao mlečni proizvodi. Znači, šta je opasnost toga? Apsolutno ne umanjujem značaj pozitivne psihologije kao nekih tehnika koje će na trenutak da motivišu ljude. Ali problem je onog trenutka kada to nešto što kao navodno drugima pomaže, kao neki univerzalni recept, nekome počne da ne pomaže nego da odmaže. Takvi ljudi ulaze u još veću frustraciju da sa njima nešto nije u redu. Jer ako može njoj, zašto ne može meni? Kakav je to problem u meni, pa za mene to ne radi. Znači, ovo je onako jedan najpovršniji osvrt na te tehnike i na taj pristup rada na sebi, gde ljudi ulaze još veće frustracije. Hoćete da uradimo možda jednu vežbu kako možda bi izgledala ta pogrešna tehnika, tipa, jer znam na šta mislite. Može, ajde, ali da pokažemo neki. Pa ne znam, meni je uvek to palo na pamet, pošto sada baš kao odgovor na taj nametnuti optimizam, da, često se javljaju ljudi koji govore ja prezirem optimizam, i sada imamo tu jedan, opet drugi natala se, ono, štrumfova mrguda koji pričaju kako nisu optimisti, a to u stvari nije optimizam, mislim. Ne znam kako bih to nazvala, ne želim da delim dijagnoze, ali to je na tom nivou. Meni sad izgori kuća, da, i tu je ta afirmacija, sve je super, ovaj dan je divan, moj život je super. Kao, nije. Da. Ali može da bude super to što smo, na primjer, svi živi. Da. To što kuća može da se sagradi nova. Tako je. To što je ovo samo jedna loša godina u životu u kojem je mnogo godina. To što smo svi možda zdravi. To što, ne znam, se nešto drugo desilo. Da. Zar to bi trebalo da bude optimizam? Evo, dakle, šta je. Imamo? Šta nije propalo? Evo vam osnovna razlika sa terapijskog aspekta. Znači, kuća mi je izgorela. Ajde, uzet ćemo sada to malo. Dramatičan je primjer, ali je dramatičan baš zato. Sve je u redu, život je lep, život me voli, sve će biti u najboljem redu. To ne pije vodu onog trenutka ako je poricanje realnosti. Šta bi u psihološkom smislu bilo poricanje realnosti? Činjenica da sam ostala bez doma, da sam u velikom problemu, da je uništeno sve što sam stvorila i da to sa sobom nosi emociju očaja, besa, tuge, beznađa i ko zna čega još. Jedna rečenica takva kao izjava, život me voli, bit će sve u najboljem redu, ne jedno poricanje realnosti, ali i poricanje mene kao čoveka koji se susreće sa jednom tragedijom. Optimizam, na drugu stranu, šta bi bio pristup? Pristup bi, adekvatan pristup tome bi bio da je kuća uništena. Mi to zovemo reframing, kada se daje jedan novi okvir iskustvu koje je čovek prošao. Šta to znači na nekom praktičnom nivou? Kuća je uništena, u očaju sam,
U beznađu sam, strašna tragedija koja me je snašla, ali da vidim šta u ovom trenutku, da li postoji jedna stvar za koju u ovom trenutku mogu da se fokusiram i da se usmerim i da polako nekako vratim život u kolosek, ako i u kojoj meri je to moguće. Na čemu mogu da budem zahvalna? To je to, svi smo živi. Tako je. Ako jesmo. To je ta varijanta. Tako je, ali svi smo živi, ne poriče realnost ovu, a to je da je beznađe, da je očaj, da nemamo krov nad glavom i da ćemo možda spavati, sad ja karikiram malo, ne znam, u barak. Si. Da. Evo. Tako da, to je najbanalnije. E sad zamislite to, Miljana, što smo sada ispričali na jednom dubokom nivou, gde ljudi imaju određenu unutrašnju dinamiku koja je u manjoj ili većoj meri funkcionalna ili disfunkcionalna. I vi odjednom nudite neke tehnike, a da vam ne pričam o tome da nije problem čak ni u tim ljudima. Znate gde je problem? Problem je u jednoj nezajažljivosti za uspehom i parama. Zašto vam to govorim? Zato što vi ako imate ljude koji nisu psiholozi, nisu terapeuti, ok, rade neke tehnike, rade neke terapeutske tehnike, to nije problem, radite. Radite, ako je to za dobrobit čoveka koji kod vas dolazi, radite. Ali šta je osnovna stvar koju takva osoba mora da zna? Ona mora dobro da nauči, da odredi i da napravi selekciju ko je za tehniku, a ko je za psihoterapiju. A ko je za... Ono što je moje iskustvo najnegativnije je da posle par tehnika ne, pazite, sada neću da ih imenujem. Mislim, vi znate da sam ja u live-u, ako ste pratili moje live-ove na Instagramu, sam rekla, ali nema potrebe da sada to radimo, ali ću vam reći da su u pitanju bile energetske tehnike gde sam imala 3 klijentkinje u 6 mjeseci kojima je zaljuljano, mi to tako kažemo, nije možda profesionalna reč, ali i jeste, uzdrmalo se psihotično polje. Dve su završile na psihijatriji sa lekovima sreća na vreme, a jedna je, kako bih vam rekla, to je kao da ste jednom nogom na ivici ponora, a drugom stojite. E, ta treća mlada žena od 28 godina je uspela bez lekova nekako kroz rad. Verujte, i sada naježim se, evo dok vam pričam ovo, naježim se. Znači, nije problem čak toliko ni u tehnikama koje postoje mimo psihoterapije, nego u ljudima koji ih rade i koji nemaju mehanizam da prepoznaju ko je za njih, ako nije. Evo, to je čitava priča. I onda nam se dešavaju ove stvari. A da ne pričam, manipulacija na nivou kulta ličnosti, ja ću ti dati rešenje, samo ti dođi kod mene i sve je I sva moja rešenja što će rekli, ti zvučati fenomenalno tako, i činit će da ti budeš završeno. U pravu, činit će da se ti hoćeš kao da si u pravu, kao da si jako pametna, kao da ti je sve super, iako možda nisi, iako možda treba da tako ispadneš. Je, tako da malo napraviš jednu rekapitulaciju svog života, sebe, odluka, smisla, svega. To je prosto taj neki fenomen koji sam primetila i sa kojim mislim da tek učimo da se nosimo, taj senzacionalizam koji se iz tabloida prelio u tako psihologiju, ali i u nauku i u razne neke druge oblasti delovanja u kojima je potpuno ranije bilo nezamislivo da postoji. Ima strašno mnogo senzacionalista i među psiholozima, isto kao i među drugim naučnicima, a mi prosto imamo tu neku tendenciju da kada čujemo, evo, pa ovaj psiholog ili ova psihološkinja je to rekla, on ima diplomu, kao da je ta diploma dovoljna, ona je važna jako, ali isto kao i sa lekarima, to smo vidjeli tokom korone, to što je neko dobar lekar možda bio, to ne znači da nije skrenuo sa te neke svoje etičke priče. I šta nam to govori, Miljana? Pa ne znam. Pa da smo svi samo ljudi. Je li tako? Da. Da je diploma jedna polazna, jedna startna osnova, jeste neka verifikacija nekog znanja, ali ja, nažalost, i tu moram da se složim sa vama, da i u ovoj profesiji ima vrlo upitnih diploma. I to moram da vam kažem. Naravno da ih ima. Čujte, ljudi smo. Ne možemo se od toga odbraniti, znate. Mislim, to je nešto što... Ali možemo ovo da radimo. Kad kažemo ovo da radimo, vi da radite ovo što vi radite, gde će ljudi, ovo će gledati neko kome ovo bude imalo smisla, što vi i ja govorimo, pričamo ovde i nekako prenosimo, jel, u etar. Ono što moram da vam kažem je da kad sam ja u pitanju, ne znam, videli ste koliko imam pratilaca, to nije neka velika brojka u igri
brojeva socijalnih mreža, to nije velik broj pratilaca, ali je vrlo organski. I ono što moram da primetim jeste da su se izgubili, znate, nekako živimo u vremenu, sve može, samo da je što više, da igra brojki, da je što više ljudi. Ljudi imaju utisak da što ih više ljudi prati, tu su oni moćniji, bitniji. A najopasnije je kada uđete u jednu emociju ja sam bitan ili ja sam bitna. Tog trenutka počinje da se urušava sve. Evo, to je to. Ja nekako jako vodim računa koji je moj community. Ja mislim da ja dnevno blokiram po 15 ljudi. Ja verujem da bih imala duplo više pratilaca, da sam ležernija u ovom smislu o kome vi govorite. Ali znate, ja mislim, Miljana, kad dođete u neke godine koje nisu velike, ali neke godine zrelosti, prestaje da biva važan kvantitet. To vas više ne dotiče. Ja sam moje aplauze dobijala. I to po 15, po 20 hiljada ljudi na trgovima za nove godine. Moja muzika nije bila muzika 20 hiljada ljudi na koncertima, pošto sam pevala u klubovima. Ali trgovi, nove, ja sam svoje aplauze dobila. Ja danas, ova moja uloga i ovo što radim, način na koji radim, ja aplauze dobijam od ljudi sa kojima rezoniram, jeli, koji rezoniraju sa onim što govorim, ali aplauzi odavno nisu moj motiv. I to je jedno lepo mesto, da vam kažem. To je jedno jako lepo mesto za biti. Gde znate kuda idete, znate zašto govorite ono što govorite, u redu vam je da se ljudi sa vama ne slažu, u redu je da vas neko i ne voli, u redu je da neko ne razume šta vi pričate ili da mu se ne sviđa, ali ja nekako čvrsto stojim na svom mestu. Baš. I to je jako dobar recept. Da. Iako nije izgovoren u formi recepta, zato što ja inače verujem da što se toga tiče, pravi recepti se nikada ne izgovaraju u formi recepta. Ali to, šta je ono što ti... Možda bi dobro pitanje bilo kao šta je ono što ti treba da bi došla ili da bi došao u tu poziciju da ti je dobro, da ti ne treba potvrda kroz neke brojke, bilo da su te brojke u vidu para ili ovoga ili onoga, da to može da bude jedna dobra pouka ovog dela, ovog razgovora. Ali opet mislim da je možda jedna od velikih zamki koja se dešava u vašem poslu i protiv koje se vi jako dobro borite, upravo ta potreba za lakim rešenjima. A u stvari nema lakih rešenja. Vi možete imati sve te diplome koje imate i još 15 puta toliko. Opet ne možete u tri rečenice rešiti probleme miliona ljudi. Evo, to sam htjela da vam kažem. Baš... To rešenje ne postoji. Ne postoji. Vidite, Miljana, kada sam počela da radim online zagrlja i taj live na Instagramu koji je u stvari zahvaljujući kome je to se tako masovilo, ja sam, teme su birali ljudi koji su me pratili. Znači, to je jako brzo rastao broj pratilaca jer je to bilo, nekako sve se poklopilo. Trenutak u vremenu, korona, karantini, jedna anticipativni strah, neizvesnost, tuga, šta se dešava, da će svet ikad ponovo izgledati na način kako izgledao pre, što smo sve osjetili prošli. I ja sam tada dva puta nedeljno držala live-ove na Instagramu na razne teme, psihološke teme, od stručnih tema do onih mekših, lakših, pitkih, veselijih. Da bi nakon dve godine, otprilike godinu i po dana, jer ja i danas online zagrljaj postoji kao koncept, da bi jedna koleginica me nazvala i rekla, znaš, kaže, Ksenija, mislim da ne misliš malo da preteruješ koliko mnogo besplatnog sadržaja daješ, a mi to onda posle treba da naplatimo, treba i mi da živimo od toga ti. I bukvalno otprilike, evo da. Tako. I nije ona bila jedina. Mm-hmm. Nekako je to, znate kako, ja sam malo, što bi rekli, moj konflikt. Ne suprotstavljaju se meni, ja nekad mislim da je to i do energije, prosto takva mi je energija. Ne ulazim ja mnogo, ne ulaze ljudi sa mnom u konfrontacije često, tako da je to sve bilo vrlo obazrivo, ali je postojao taj vibe toga. Da. I vidite šta znači pogled na život. Šta je i danas moj stav? Ja znam da rad na sebi traži posvećenost, mentorstvo. Zašto? Zato što, kako da vam kažem, u psihoterapiji mislim da je ovo jako važno da vaši klijenti... Vaši gledalci Miljana čuju. Da. Zašto je psihoterapija u stvari toliko nezamenjiva? Ovo je jako dragoceno. Nesvesni procesi koji su u čoveku,
koji su sublimacija celoživotnog iskustva do trenutka kada čovek oseti da mu nije dobro ili da želi nešto da menja. Dakle, ti procesi koji su duboko u nama nisu u svesnom polju. Jedini način da nesvesni procesi dođu i izađu na svetlost dana jeste putem dijaloga. Dijalog služi, kao i slobodne asocijacije koje je zastupao naš Freud, upravo govore o tome kako i na koji način čovek promišlja, uči da promišlja o sebi, da razmišlja na drugačiji način i da polako kroz vreme uz mentorstvo, jel, uz jednu podršku, kroz drugu čoveka koji je obučen da prati taj proces, dođe do svojih odgovora, pa time i promena i tako dalje. I sad, ako to razumete, onda je jasno zašto razne energetske tehnike samo trenutno rade svoj posao. I one jesu učinkovite, ali su učinkovite za taj trenutak, ono što bi rekla Luna Lu, kao trajanje mlečnih proizvoda. Do neke sledeće prilike, nekog stresa i tako dalje. A i taj trenutak ukoliko je neki, da kažem, banalan trenutak, yes. Ukoliko je potrebno, yes, da se nateramo, da ne znam, odemo na trening, ali ako smo izgubili blisku osobu... Tako je, Miljana. I sad vidite. Onda možda nije dobro ni taj trenutak da posvetimo baš tome. Slažem se. Uh-huh. I sad vidite, izgovoriti tako nešto, daješ besplatan sadržaj, za mene je bilo jezivo. Ali bukvalno jezivo. Jer ja znam šta podrazumeva proces promjene u čoveku. I tu je, postoji jako važan faktor, a to je strpljenje. Gde je strpljenje, tu odmah vezujemo šta? Koji resurs? Vreme. Da. A spremnost da dozvolimo sebi to vreme i podrška. Niko nije stigao tu u životu gde je stigao sam. Molim vas da to zapamtite. Grozim se, to sam baš rekla nedavno, da se grozim ljudi koji dođu u te razne podcaste, emisije. Ja sam od, ne znam, to sam, pa sam to. I nekako ti ljudi zaborave da su imali podršku ili u obliku ljubavi svojih najbližih, koji su ih trpeli u tim procesima, ili su imali objektivno i sve ono što sam ja nabrojala. Znači, niko nije stigao tamo gde je krenuo potpuno sam. To je jedna zabluda i to je jedna greška. I sad zamislite mene koja imam ovakav pristup live-ovima i tome i koja znam, ali ono što mogu da uradim kroz sadržaj koji dajem je da inspirišem ljude. Nekada mislim da mi treba dati orden za promovisanje psihoterapije kao naučne discipline, ali evo, da ne dužim. Dakle, ne postoji besplatan sadržaj. Postoji sadržaj koji nudiš i omogućavaš ljudima da shvate šta ih u procesu promjene čeka i daj što više možeš, jer i mi znamo da ni oni neće moći sami. Pa zar nije lepo bar inspirisati? Ne mogu ja sve te ljude da primim i da hoću. Dakle, ja ne radim iz ličnih motiva. Jer ja kad bi radila samo iz ličnih motiva, pa šta to znači? Pa ne mogu ja da se multiplikujem u pet Ksenija za sve pozive koje imam da radim s ljudima. Ne mogu fizički to. Dakle, daj ljudima. Zašto daj? Daj im zato što kako meni da bude dobro ako ljudima oko mene nije dobro? Stalno to ponavljam, Miljana. Kako meni da bude dobro ako ljudima oko mene nije dobro? Šta mi znači moje dobro? A sad, to što ste rekli, šta sve ljude očekuje u tom procesu promjene. Da li bi se tu mogli možda malo više da nam kažete generalno o samom tom procesu, koliko to iznenađenje nosi, sa kakvim očekivanjima ljudi dođu, a šta se tu onda ispostavi? Jer ljudi često krenu na primjer, psihoterapiju ili uđu u proces rada na sebi misleći da im je problem jedno, onda se ispostavi da je u stvari prostor za rad na nekom potpuno drugom mjestu, ako se ne veram. Tako je, baš tako, Miljana. Moje iskustvo je sljedeće. Ljudi nekako, razumem i to, brzina vremena u kome živimo, svi bi instant rešenja. Mislim da ljudima najteže pada kada im kažete da je potrebno vreme, da promjena traži svoje vreme. Nije Znate zašto traži vreme? Zato što ljudi vrlo često u psihoterapiju dođu sa tim da znaju gde je problem. Oni znaju i šta treba da urade. Vrlo često, neki ne. Ali vrlo često je ovo princip da ljudi znaju gde je problem, zašto je taj problem nastao, znači znaju i uzrok, znaju i šta treba da urade, ali oni to ne mogu da učine. Dakle, to je trenutak u kome mi stupamo na scenu, jel? Između ostalih. Kada se takve stvari dese, nama je jako teško da predočimo našim klijentima da promjena mora da se utelovi.
Šta to znači? To znači da je potrebna podrška kroz vreme vrlo smislena. Da bi sve to što klijent zna mogao, sad ja malo plastično objašnjavam da bi ljudi to mogli da razumeju, da bi sve to što ljudi znaju, oni koji dolaze u terapiju, da bi na neki način kroz procese razumevanja svojih blokada zašto ne mogu, kroz vreme te blokade polako počele da popuštaju, da bi se onda taj korak ka nečemu novom napravio. Dakle, ono što ne znaju je gde su te blokade. Da. Vrlo često. Misle da su na jednom mestu, a budu na potpuno drugom mestu. I to onda počne kako? Kako prvo u trenutku kad krenu da delaju iz problema ili iz neke traume, prvo se to prepozna. Tako je. Pa se onda tako to, je, to se zove rad na svesnosti. Pa se onda zaustavlja, pa se onda tako prevazilazi. Je li to neki put? Tako. Znači, prvo je rad na svesnosti. Prvo klijent počinje da sagledava šta je sve u tom polju. Da to nije samo neka mama koja traži, ne znam, to ili već ne znam, neki tamo partner s kojim ne može da se konfrontira jer on ode emotivno, emocionalno je nedostupan. Nego mi shvatimo da tu ima mnogo toga. Mi shvatimo da prvo da je u tom polju jako mnogo faktora, nemogućnost da se možda izraze, da možda ne biraju dobar trenutak, da ne prepoznaju svoju emociju, da možda u toj emociji ne umeju da odgovore ili da se zauzmu za sebe. Znači, milion je opcija. Dakle, prvo je rad na svesnosti, a onda susret sa sopstvenim delom odgovornosti. Jer je u prirodi čoveka da često misli ja bih tako, ali on. Ja bih sigurno to uradila, ali ona. Jel? I onda ide susret sa sobom na emotivnom nivou. E, tada je potrebno suočiti se sa sopstvenim delom odgovornosti u svom životu. Šta smo dopustili, šta nismo, iz kog razloga, na koji način. I to prate emocije. Te emocije umeju da uznemire klijenta u terapiji. Vrlo često klijenti kažu ja sam krenuo da meni bude bolje, meni je lošije, ali mi isto tako tada kažemo, ali vi morate da prođete, da bi došlo do katarze, vi morate da prođete kroz sadržaje koji su duboki i emotivni, koji vam nisu bili dostupni. Kada klijent nauči da ostane sa tim svojim emocijama i da razume sebe u njima, svoje blokade, on je tada dobio prostor da nešto uradi drugačije. I tu počinje polako da se promalja glavica promene. Ajde tako da to nazovem. I tu onda u stvari dolazimo do one suštinske razlike između tih, ajde da ih nazovemo, tih motivacionih life coaching sadržaja koji u stvari samo glade naše greške. I uvek ćemo se osjećati prijatno dok ih slušamo. Jer deluju neki kao osnaživanje. Neki će da možda značiti, ali oni u stvari osnažuju taj konstrukt u kom se mi nalazimo i u kom ne želimo da ostanemo. Tako je. Jer da li je to u stvari taj koncept? Jeste, i nekako ono što ja čujem, Miljana, je često se onako stavlja akcenat na nekoj disciplini i tako dalje. A moje iskustvo je drugačije, da ljudska kreativnost čoveka dolazi kroz jedan potpuno drugačiji pristup sebi. Pa jeste. Da nije ta samo disciplina, rutina, ne znam, ustani greške, i tako dalje. Ja često mojim klijentima kažem, samo zato što ste napravili grešku, ne znači da ste vi greška. Treba samo da vidimo gde, u kom delu vašeg postupka ili akcije je nešto možda propušteno da se uradi ili nešto nismo videli dobro ili razumeli dobro i to je neka priča za neki sledeći put. I to je rečenica koju govorim. Samo zato što ste napravili možda grešku, ne znači da ste vi greška. I ta priča morate da verujete u sebe. Ne morate, Boga mi. Evo, ja nisam verovala u sebe. Verovala moja majka, moji prijatelji. Ja kad sam krenula posle te tamne noći duše, kako smo je nazvali, ja sam bila kao jedno izgubljeno dete sa jednom idejom da mogu da doprinesem ovom svetu i kao važna je vera u sebe. Ne znam šta to znači. Mogli bi o tome možda nekom sledećem priliku. Vera u sebe? Pa ja isto ne znam šta to znači. Dobro ste to. Sada kada to malo kažete, zato što se to... Ima mnogo tih imperativa za koje uopšte ne znam. Sećam se, davno pokojni glumac Lasta Velisavljević,
nešto smo sedeli i sad on u tom trenutku ima recimo 93 godine, da. Dakle u cvetu mladosti je. I ja ga pitam, Vlasto, koja je najprecenjenija ljudska osobina? Da. I on naravno kao i stopa kaže ambicija. Kaže, svi kažu budi ambiciozan i tako dalje, a kada pogledate istoriju čovečanstva koju se on seća pritom, znači ono kao tako je, živeo je kao godina. Ceo 20. vek je preživeo. Yes. Seća se, ono, bio u nemačkom logoru otprilike u Dortmundu, tuco kamen. Tako je. A zaista, bez ikakvog, bez pretjerivanja. Pa jeste, jeste. Kaže, najgore stvari koje je čovjek ikada uradio drugom čoveku bile su iz ambicije. Kao i ko iz ambicije ne stoji plemenitost. Nema tu. I to onda, i to je onda i ta vera u sebe. Šta znači ta vera u sebe? Miljana, ja ne znam, ja mislim možda mi treba da napravimo opet za pola godine neki podcast. Da radimo live-ove. Live-ove neke. Ovaj, znate šta? Ili da pokrenemo pravac, sumnjajte u sebe. Nije loše sumnjati u sebe. Znači to ako se bavite naukom. Znači to ako se bavite naukom i ako podučavate. Da, kao budite malo više kao Sokrat, malo manje kao, ne znam, Kenny West. Kao ovaj, hedonistički samo. Znate šta? Ovaj, vera, vidite, to je, mislim da je površnost pravi odgovor, da se sve gleda vrlo površno i kao moraš da veruješ u sebe. Dobro, objasni mi šta to znači. Evo, ja sam vam primjer da je u mene više verovala moja okolina nego ja u sebe u tom trenutku, ali šta je za mene to značilo? Pa ta jedna ideja, aha, ako oni misle da to mogu, možda ja to stvarno mogu. Tako da vera u sebe nije nešto što kao ti samo prosto uradiš. Mi bi mogli fenomenološki to da raščlanimo na jako puno nekih koraka. Šta je ta vera u sebe? Kako se uopšte dolazi do toga? Da li je, šta je potrebno da se desi da bismo imali vere u sebe? Pa morao bi da se desi neki rezultat, morao bi da se desi neka validacija onoga što radimo na neki način, neka potvrda. A šta nam to govori? Opet drugi ljudi. Šta meni znači sve što ja jesam? Ako nemam čoveka ili ljudsko biće kroz u kome će u tom odnosu, u toj relaciji sve ono što ja jesam da se ispolji i manifestuje. I to je ono što ja stalno govorim. Mi smo ništa jedni bez drugih. Sve moje što ja znam bilo bi samo neko pasivno znanje i ja bi bila neka flesh and blood ono kući. Dakle, sve ono što ja jesam, imam ili mogu da ponudim jedino i isključivo dobija prostor da se ispolji i manifestuje kroz druge ljude. Eto, to je nešto što... I tako, ta ideja online zagrljaja je zapravo jedna ideja da se ponovo, da se shvati ta priča o važnosti drugih ljudskih bića, o jednoj empatiji, ljudskoj solidarnosti, dobroti, kada to shvatimo, da u krajnjoj liniji, Miljana, toliki ljudi su usamljeni, imaju sve, ali su usamljeni, nemaju ono što je ipak na kraju dana važno, a to je neko sa kime će sve ono što mi jesmo živeti. Se slažete? Da, slažem se. Eto. I možda sad kako evo privodimo ovu kafu kraju, da. Ali slažem se, moramo imati još nekoliko ovakvih razgovora. Nadam se da ću i ponovo moći da vas ugostim. Hvala. Da to jeste dobro pitanje, naročito ukoliko želimo taj novi početak. Jest. Šta želimo sebi, ali šta želimo i da poklonimo tako drugima. Je. Tako je. I šta nas raduje možda dok poklanjamo tako drugima. Je. Znate šta, ako imam još vremena za jednu rečenicu, ajde. S obzirom da je nova godina i svi su u fazonu rezolucija, u ovoj godini ću to i svi naprave neke spektakularne planove. A ja ću to vrlo brzo, nekako sam to i postavljala na socijalne mreže i još ću govoriti o tome. Ja sam predložila pred ove praznike na svom Instagramu da razmisle šta im, ljudima koji me prate, šta im je nedostajalo u ovoj godini. I ja sam tražila od njih da sebi obećaju da pruže u ovoj godini ono šta im je nedostajalo u prethodnoj. A ne da prave nove planove. Svakako nas život ne miluje. Planovi su neizostavni. Znači, slaže se. To je poruka. Hvala vam mnogo. A hvala i vama na vremenoj pažnji. Danas smo razgovarali sa Ksenijom Mijatović. Nadam se da ste dobili neke nove ideje, da vam je ovaj razgovor prijao. Da ćete ovaj razgovor možda i preporučiti nekome, ne kao neki YouTube snimak koji će vam promeniti život, nego kao jedan dobar kvalitetan razgovor o mentalnom zdravlju kakvi treba da vodimo često. A mi smo tu i sljedećeg ponedjeljka na Nova RS. Prijatno.